Mi smo danas, okupili smo se da malo obeležimo ovaj dan, svetski dan. Zapravo nije svetski, samo evropski dan trgovine ljudima i da malo pokažemo ljudima da treba da obrati pažnju na to, jer nije baš, ne posvećamo baš dovoljno pažnje tim stvarima. Tako da mi smo u školi napravili plakate, zatim napravili smo one flajere koje trenutno delimo i eto, da je to.